Soja se nalazi u početnim fazama razvoja. Istovremeno njeno nicanje prati još brži razvoj korova. Znači, kako na ovoj, tako i na drugim parcelama potrebno je razmišljanje kako na efikasan, a pre svega bezbedan način zaštititi soju od štetnog uticaja korova. Potrebno je korove suzbiti u najranijim fazama njihovog razvoja, a treba imati i u vidu da je soja sada vrlo osetljiva i da hladno i vetrovito vreme dodatno stvara stres. U ovakvim situacijama nije svejedno koji ćemo herbicid primeniti. Korum predstavlja idealno rešenje u ovakvim situacijama. Njegova efikasnost je već dokazana u praksi, ali u ovakvim uslovima selektivnost koruma će odigrati ključnu ulogu za bezbednu i sigurnu zaštitu. Korum je jedini pravi herbicid, specijalno formulisan samo za soju i zbog toga kažemo da je korum snažan prema korovima, nežan prema soji. Budite informisani o aktuelnostima iz poljoprivrede. Zapratite naš YouTube kanal. Vidimo se!